sad možeš. Da, dobrodošli na naš novi video. Nadam se da se vidi sve. Počeo sam skidati ovu bravu. Sobu pomalo završavamo. Dobro. Ne znam ko ću ovo staviti. Dobro, mogu čak vrata danas zatvoriti. Pa će onda biti lakše. Evo, skidamo ovaj dio. I... skidamo ovaj dio danas i šmirglamo ova vrata. Opala. Eto ga. Sad mi to neće zvesti na glavu. Dobro. E sad je pitanje, će ovo ići van? To je pitanje, to je veliko ppp. To je član, to je sad pitanje. Idemo. Ićemo vidjeti koliko daleko. Dobro. Ćemo vidjeti tako da nekako leži. Pa ćemo vidjeti pred kraj s ovim vratima šta će biti. Eto. Šmirglamo i ova vrata. Da vidimo da imam tamo. Tako. Da se vidi što se radi. Tako. Dobro. Peri se. Daj mi, molim te, ljubavi, šmirgl papira. Izvolim. I nadam se da će moj mene kamerman pratit u mojim radu i da će opalit koju fotkicu. Evo, kao što ste vidjeli, prvi dio vrata ide na šmirglanje. Oho, kaj bom ja se skušila. Dobro. Epa, ne sam se ja malo zeknio. Thank you.
Da vidimo je sve to. O, pa to je čak i ravno, gle. Super. Da, da. E, sad bi trebalo samo malo pomaknuti to da ne gackam po tome. Ne vidim šta će biti s tom bojom. Nadam se da ću je uspjeti najveće spasiti. Evo, gdje je ona partvišt, što ne? Partvišt je ili tam ti je u hodniku. Da to maknem u stranu, da to ne smeta. Da baš ne gazim po tome. Evo ti brašna. Ako trebaš. Ne treba mi. Da, brašno, ali za krpanje zida. Je li za taj bio iz početka ljubavi? Ide iz početka. Dobro, super. Evo to zbazimo. Oho. Znaš da ću ti ja reći odmah da vrata najviše na stradanje. Osjećača. A znam to, da. Od nikotina. Uhu, sad će biti problem ova slika. Ajoj mene. Šta sad? Sad će jako, jako teški problem biti ova slika. Eto, može kamera vidjeti ako vidi. Vidi. Vrata, oprosti, jel moram?
Da podnosi. K'o da slonovi idu. Kaj? Kažem, k'o da slonovi idu, proizvodi se zvuk k'o da slonovi idu. Pa idu, da. Idu, idu. Krenule su sad iz Maksimira. Čekaj. Dobro. Još ću malo. To su dvije različite brave. Da, da. Ne znam šta bi se tu uvjetnio. Zajednuta su vrata, to je onako poštenski. Da, da, i ljubi. Šta kaži? Hoš mi daći pomoć? Pa ja snimam. Pa ti snim. A tako da, a fino, fino, ti snimaš, onda dobro, Bože moj. O moj Bože, ovo je. E da, imao sam nije krpu. E, sad ću. Neš prav vrata. Ha? Pa opet ću i da. Opet ću i na brzihan.
Tako. Ali je teta pur? Teta pur. Teta pur. Gdje je teta pur? A gdje je teta pur? Nema teta pur. A tu je teta pur. E sad mi treba krpica. Pukica, što bi rekla moja susjeda. Pukica mi treba, pukica. Daj mi molim te, odi ove kistove samo isprat, pa ću probat poslije još jedan put vidjeti sa tim lakom kaj se zbiva. Samo ove četkice. Tu su ti u kanti pa ih samo ometni sušit i to je to. Pa ću vidjeti, možda uspijem spasiti tu boju, pa... Nek se osuše, pa ću vidjeti možda... Eto, dragi moji, znači, obrišemo jednu i drugu stranu. Jednu i drugu stranu obrišemo. I ovaj naš leter. Osjećaj. I ovo obrišemo. I to ćemo danas sve pozatvarati. Ćemo malo to ćemo vidjeti. Tako. Dok se ovo suši, ja ću farbati vrata. Dobro. Znači, nanosimo ovo, si rekla isto da će biti bijela vrata. Da.
kako jesu bila bijela, ali ovoga, evo ga, samo štokovi ostali su smeđi. Dobro. Tako. Samo ih metni na sušenje pa ću vidjet. Pa ćemo vidjeti šta ćemo i kako ćemo ih spasiti, ako se ta boja da spasiti više. Dobro. Hoćeš proći pa biti kamerman, ajde, prođi. Dobro, popi. I tako, ljudaki moji dragi. Probat ćemo ovo ovako nekako da... Reci, kaj je bilo? Ništa. Kaj se smiješ? Ušetala jedna banana u kadar. Hihi. Da. Eto ga. Ušetala jedna gospođa banana u kadar. Ha, dobro. Kad je teta banana ušetala, onda fino. A vidiš vrata kako se lijepo voze, ono, doslovce, samo kaj mene ne pogode. Kaj ljube, dosadno ti, ja? Nego. Kaj bi, da čujem? Ništa, vidim. Sad treba to nekako spojiti, da, da. Je. Da. Kaj? Morat će čerubove gore zatvarati ili sa zadnje strane ne vidim. A to će isto koji na onima. Pa ćemo vidjeti šta će biti sa onim lakom. Ali da su ti žuta vrata, jesu. Žuća su od sunca. Doslovca, ono, ne znam.
Ja nikad žuća vrata takva nisam vidio. Vidio sam svakakva i razlupana i potrgano staklo i svašta, ne? Ali ovakva žuta, ko žumanjak. Doslovce ne. Kaj je danas? Srijeda? Aha. Moram ovo stambat. Kak zgod znamo i umijemo. Dolazi nam teta Dragana u posjetu. Moja profica. A onda smo... Nek mi Bog izvine. Najljepa. Radimo i mikrofon. Ajde Tonac, to si ti dežurno za to. Crtam. Crtam, da. Čutam. Čutam. Ja sam mali bebac. Čutam. Da, ja čutam. A sad više mi čutam. Mislim da znam zašto je hodnik tak taman. Zašto? Zbog ovih stakana na ulaznim vratima. Ali nema. Opet, ako stavimo ovako mutno, ali bijelo staklo, opet nećemo niš napraviti. Da. Jezusa Bože, nije mi ljudi dobro. Pazi, nemoj pasti. Dobro. Sad ćemo mi to ovako. Baš ići na duplo. Zapravo ne mogu na duplo jer se boja sad počela malo buniti. Mi je sad onako. Ništa, ja ću to pustiti nek se suši. Ne mogu ići na duplo. Pa ćemo negdje oko osmice najurit. Ups. Gdje sam se to povukao sad? Sad mi je teško. Sad mi je balon teško. Šta da tu metnem? Čovječe, koja tišina gdje se otisnulo? Da. Niti cucak ne peva. Pesmicu niti niko. Da.
jeziva tišina, nije to... Evo ga. To neko vani kosi. I sad kad bi ovo se uspjelo spojiti da se ne vidi, to bi bila ideja, znači koja je idealna. A probat ćemo nešto skemijati. Probat ću ići na duplo. Pa... Poprobat možda ga uspijemo. Da. Rekli bi toliko o tome. To mi je vidio. Uhu, to se tebi vrata rasparaju. A stara se, a šta ćeš? A gledaj, budemo zakitali. Okay. A to je zato što kužiš, ta vrata nikad nisu vidjela boju i to ti se zato dešava tak kak je. Ne prođu. Joj. Znači, to je zato što boja vrata nisu vidjela dugo boju i to ti se onda dešava to kaj se dešava. Znači. Tako da ono, budemo mi ovo skembali, ne bi se to niti vidjelo. Bumo mi to podbijelo. Metnuli. Ja sam čak razmišljao ta vrata metnuti u smeće.
Da, da. Kažem ti, to je sad prvi ugriz, kad bude se išlo s drugim, bit će lakše. To sad treba da kupije, dok ovo, dok ono. Sad ćemo vidjeti. Kaj ljube? Kaj te muči? Kaj se utvihnula? Jeli? Ništa, gledam ko sadaš. To ćemo pustiti. Dobro. Dragi naši, dok se ova vrata dobro suše. Dok se ova vrata dobro suše. I dok prvi sloj uđe boje unutra. Mi se idemo igrati s međom. A ja ću oprati tada kist. A moja uvažena supruga će... Znači, idemo se prebaciti na smeđu varijantu. Moja supruga će znači, samo poklopat da zatvori ovu boju. Ja ću do tada oprati ovaj kist, znači temeljno, osušit ću ga temeljno i probat ćemo vrata spasiti. A mi do tada se vidimo u idućem videu. Skroz. Da. A gdje ti to kamera gleda? Pa... Bi još ti rekao nešto pa dobro, ali... sam bila... Epa. Okej, okay, ovoga... Dobro, došli natrag. Evo, kao što smo rekli u prethodnom videu, ja probavam vidjeti da li se tu šta može spasiti. A, evo ovako, joj, ali smo zaflekali te zid, Bože moj Isuse. Ovako ću vam sad reći na golo. Ha. Mislim sa 20% da smo. Sad ćemo vidjeti. Pa ćemo vam reći. Mislim da jesmo. Evo može moja supruga doći provjeriti sa kamerom. Znači ući u sobu. Dobro, okej. Ako to sad ide, onda će ovaj kist oprati.
Ne, gotovo je. Gotovo je, ne mogu spasiti bolje. Samo je navlažujem. Kužiš. Ja ne kužim to njihov, tu lak boju trebalo kupiti ono smrdljivo i gotovo. Pod lak se šibati zdravo. I smrdi, smrdi, užasno, smrdi i gotovo. A ovo na vodenoj bazi, to možeš. To možeš. Ne znam. Mačko, kada će to repa? To smo se mi zajebali. To smo se mi ljubice zajebali i to žešće. To ti ne ide. Tako je. Probat ovako na žešće namazat pa vidjet. Pa vidjet ovako. Čelić. Sad ovako, s ove strane. Ovako probat. Je li to? To smo sad mazali i idući put ide baš lak. Jer to ništa, to vodena baza i onda ako je nešto ovako ne. Sad ćeš vidjeti sa svoje strane kako to izgleda. Kud bi ja mogao s ove? Sad ćeš vidjeti kako to izgleda. Znači to dižeš cijelu boju sa dna. I sad gledaj što se zbiva s time. Evo ona. Ona je baš ono. Ja sam zasrao sva vrata. Ja sam jučer farba, trebalo je možda štokove ići prvo. A mislim da sam i ja dobio. Sad ćemo mi to ovako farbe, čekaj. Sad ćemo mi njih ofarbat. I ja ću popraviti ovo bijelo. Di je? Ne znam gdje s koje strane smijem prići, to je sad malo. A da ti ne znam kako ću ovo
tu. A budemo ih onda. Snimaš ribice? Nekako moramo, ovo je sve štok. Da, ćemo mi ovu sobu zveknut, pa šta bude, bude. Makar ja bio mrtav. To ćemo mi nju, zatvorit ćemo mi nju danas. Zatvorit ćemo mi nju danas i gotovo, postavit ćemo bravu. Mira će biti danas spremna. Znam, ali znamo da u 7:30 kreće smrt. Dobro. Da, sad tek dobiva i još toliko bi pravu boju smeđu. Kako bi trebali dobio, kako bi trebali imati. Ja se ispričavam ljudi, malo sam iza kamere. Da ćemo mi to sve danas, barem ova vrata stumbati. Nećeš, nećeš ih više ni prepoznat. To pri dnu imaš dolje na štok. Koga? Boje tebe ne se vidi. Dobro, budemo to zatvorili. Ja sam kriva što sam ti rekla da boju ovoga razrijediš vodom. Nemoj se krivit, ajde. Nemoj, to ti je najveća pogreška kaj u životu radiš. Znaš, nemoj. Pa nemoj. Nemoj. Nemoj krivit se, molim te. Čekaj, je li ovo... Sad ne znam je li ovo pod... Veštok. Ovo tu di ja farbam, jel da? Da.
Nemo se uopće više krivit, bilo pa prošlo. To je najgloblja glupost kaj ti možeš ikad učiniti. Da ti je krivo, da ti je ovo, da ti je ono. Ne. Ima boje tamo bijele, to ćemo danas povući i da vidiš. I ti imaš sobu za danas ili sutra bi mogli zaključiti samo što je najbitnija stvar. Eto. Tako da ti se ne moraš uopće niš krivić s ovo, ono, svim tam, to ti je najveća glupost koju ti možeš napraviti. A kaj s ovim štokovima, da i njih metnem u smeđe? S kojim? Ove, kaj se vrata kače i to. Ne znam, mislim da su jedni bili, da su od vrata bili bijeli uvijek, a ovi da su bili, sad ne znam, da su bili smeđi. Što su na štokovima ove šaljke od vrata. Sad ne znam kaj bi uopće bilo pametno da napraviš. Da ne bi zamazao da se ne mogu vrata izvaditi. Malo su ti zamazane, ali bilo. Dakle, ovo su donji su dijelovi od štokova, a gornji su od vrata. Onda No. Dobro. E sad je tu malo zeznuto, ne mogu se sagnuti, ne mogu ništa. I tako to stavlja. Kažeš da vidim ili meni mikrofon dela. Dela. Da. Kaj je bilo? Igra skrivača između armara i zida. A moram, da. Kažem, ovo. Sad što je mitno, moram ići vrata popraviti. I zidove moram popraviti i svašta. No.
Aha, ja imam i ovaj i ona smeđa, dobro. Ja sad moram, gdje se li jesu ljegovi? Gdje smo? Da. Tamo. U rupi. U rupi, dobro. Dobro, kad su u rupi. Samo sad ne smijem. Aha. Ovo ovako. Eto ga. E, Ljube, ako smo cijeli u kadru, onda ću te molit da dođeš sad malo. Sve i vrata i sve. Jesi. Dobro. Opet polako. Nadam se da su sva vrata u kadru. Jesu. Nekako mi mobitel krivo stoji, ali dobro. Daj mi molim te sad teglicu sa tim kistom. Primi s doljne strane. Ne boj se, ja ću probati da te ne zaprljam. Ajde, daj. Tako vidiš. Da vidimo kako to sad sve. Dobro izgleda. Čekaj, još mi malo boje, samo treba. Dobro. Ne, smo sve zatvorili. Jesmo. Ok. Eto, dragi naši, još ćemo posle na bijelim vratima doći. Malo ćemo pustiti da se ovo posuši, a mi idemo na kuhinska vrata, jer one trebaju smeđe boju. A čuhoću? Znam, ljubice, znam. Znam. Zamazala, samo da si operem ruke. Da mi se pomaje na osušku, onda... Da. Ču imati veselje. Ja. Naravno. Evo, ljudeki, ja ću vas prebaciti. Ja ću vas prebaciti da... Baš sam si mislio da je to bilo, ali dobro. Ok, ja vas prebacujem u... boravak. Dobro. Ja idem sad ovo tu probat. Nekako povuć, a da ne zaserem zid, ali... To će bit tako kako će bit. Ali mi ćemo to urediti.
Ups, dobro. Ok. Dobro, tak ću zid sa bojom onom prefarbat. Ima još ove boje, ona je čak i najjeftinija, pa ću onda to lijepo. Da se sad s tim namučim, a bitno da smo dobili to što smo tražili. Pa ću onda sa bojom za zid, ostalo je, pa ću povući. Da se ne ljutiš, znaš. Ma je, dobro je. Kužiš? Pa znam što radiš, Bože, vidim što radiš. Ne ljutim se, zašto bi se ljutila? Pa ne, ne bi volio da me krivo shvatiš. Znaš. Ćemo to malo ovako zamaskirati još. Eto ga. Vrata su gotova. Mislim, baš toliko mislim gotove, ali vrata ćeš još trebati... Da, malo ću ih popraviti još. Sa bijelom bojom preći. Da. Tak, preći ih sa bijelom i to i to. Ništa. Hoćeš pauzirati ili ćeš roknuti ovako? Pa mogu i ovako, samo okrenem. Ok, ajde onda pauziraj video, molim te. Dosta u ovome... U čem? Uhu. U palici. Za... kadriranje. Dobro. Kad si spremna? Jesam, pokrenula sam ponovno. Dobro. Imamo za sad neki 25 minuta videa. Dobro. Okej. Okay. Ništa, ja idem. Moglo je ovo ići u smeđe, lamperija oko vrata. Ne znam, ti se dogovori sama sa sobom. Mislim, neću biti nekulturan, ali reci kad smo tu da... Lamperija je već u bijelo obojena, jedino da povučeš 2-3 puta. Samo za probu, pa lako onda... Ode onda, dođi. Možeš biti ti u kadru ako hoćeš. Hajde. Samo malo, da ne puknem po ovome, da se ne zatrese. E tu usku... E, ja mislim da bi to bilo dobro, da. Možeš. I ovo. E, ovo... Ha, čak možeš i to. Sve ovaj, cijeli dio. Jedino ovo tu, ovo je zid, ovo ne mogu. Dobro, ne mogu. Ovo, da, možeš cijelo. Ok, onda ćemo to, da vidimo koliko ćemo boje ostati, pa se lako kupi. Ako je to u redu. Jer da. Ja imam još jedna vrata i ova vrata. Da, dobro, samo htjela pogledat kako će može. Ispasti. Evo, možeš ovaj... Ne znam kako da ljudi vide.
Pa evo ti s kantom pod ložim vrata. Da. Tako. Kaj? Ljudi moji dragi, ja volim čokoladu, pa ću imat više toga u čokoladnom boju ofarbanu. Ofarbanu. Da. Dorina, to ti je čokolada za kuhanje. Znaš. I tako. Da. I tako ti je danas bilo lijepo na teti policiji. Uh-huh. To je tebi prvi put tako nešto da si. Da. Čuj, ja ti se uvijek na njihove nekakve humanitarne da zovem. Makar baš ne na svaku, ali ono. Kaj je riba? Gledaš rasvjetu on? Da. Budu ti na prvu čalom. I šta misliš, će i to bi dobro? Oće. Ma, sve će kod nas bi dobro. Čuj, da ti kažem jednu stvarčicu. Nisam ti to možda niti pričao. Da mi je neko rekao da će biti tata. I da će me neko u životu zvati tata. Ne znam. Da će me neko zvati tata. Da, da. Da bo me zvao moj sin tata. Mislim da ćemo natići dva puta. Ja tu se nekaj zbiva. A dobro, možemo otići još kupiti sutra. Kaj je sutra? Možemo sutra otići još kupiti te boje. Čekaj, kad padne Dan državnosti? Ne
sati. Danas je šta, 24. Kaj je sutra 25. Trgovina. Kaj ćemo imati? Koliko uopće sta? Ne pogledaj do kada Lidl radi. Ovaj ne Lidl. 10 sati. Ne Lidl, ovaj. Kao fan do 10, sad sam ti rekla. Nedelja mislim da radi do 9. A običnim danima od ponedjeljka do subote do 10. Mislim da sam to zapamtila. Koliko je uopće sati? Sad ću ti reći. Sati ti je 18.47. Kaj? I do koliko on radi? Samo tren. Sad ću ja vidjeti. Nisi kao koji. Kao slan. Do 10, što sam ti rekao. A tu nešto, nešto ima. Aha, samo ovo. Čekaj, kad je? Utorak. Čekaj, kad je dan državnosti? 30. A sutra nije neki blagdan? Sutra ne. O, onda je lakše. Mislim, to praznik. Pa dobro, ona, kaj si rekla da bi htjela... Kaj si rekla da bi... Da dan neki blagdan, nešto si spominjala, Ljube? Ali zašto? Čekaj malo, da spete. To je nešto promijenjeno, nije, nema ničega u utorak, nema nikakvog. 30. petog nema nikakvog blagdana. A 25. Mislim blagdana ovoga, ni 25. Mislim nešto Čekaj, kaj nema više dan državnosti? Ja, ajde, proli se. A samo ono će vidjeti nešto. I drugo. Ovo ću morat ići u fazu drugu. Osmi domovinske zahvalnosti i dan hrvatskih branitelja. Nemaš nikakvih. A dan državnosti 35. Je, pa zakaj onda nema na kalendaru? Dan državnosti je. 35. Zakaj onda nema u kalendaru? Ovo mi je čudno stvarno. U običnom kalendaru ga nema, a u katoličkom kalendaru ga ima. Pazi ovo. E, svašta. Pa dobro.
čuje. Kaj? Ne dođi malo. Malo sam nekaj sfuširao. Kaj? Ovo sam ti metni pod smeđe. A to je štok. Vidi. Pa da, štokovi jesu smeđi. Dobro, onda. Onda, okej. Okay. Svi štokovi jesu smeđi, to smo rekli. To bi zdarili ga. Dobro. Joj. Nisi ništa pulo. To je dobro. To će morat ovaj ići malo napravit. Dobro, imam tamo na vrata. Tak da se one prime. Ništa, ajmo mi onda, dragi naši. Mi se nalazimo na štoku u kuhinji. U hodniku. Aha, sad ćemo ići na štoku u kuhinji, okej? Okay. Pauza. Pauza. Da. Eto, dragi naši, mi se sad nalazimo u kuhinji za kuhanje. I sad ćemo i ovaj štok prefarbati. Isto smeđem bojom. I onda ćemo oprati kist i prelazimo na drveno. Na bijelu. Traktora. Čekaj, meni ovo je lepnije. Koliko video traje? Za sada 39 minuta. O, dobri smo onda. Onda smo danas dobri. Još imam kupon za sredit. Kako će ovaj boje i dlakove zezat kad dođem po ovu boju. Čuj, prijatelju, bio sam se zaželio tebe malo, pa eto, rekao, da vidim je si živ. Da. Dobro, sutra nemamo kaj. Jedino kažem, morao bi kupit. Koliko još imam? Te ne otvorim bijele, im dosta. Jedino ovo bi morao kupit. To jedino morao bi kupit. I onda ako misliš ono stavljat pod smeđe, da se ima. Tako da ono,
A dobro, budemo to popravili sa bojem. I tak moramo u kuhinji prebojati ono tamo gdje vam je špricalo dok je bila ona velika pečka. To moram popraviti još. Tako da ima tu još posla. Olala! Tu ima posla. Ima tu posla koliko hoćeš. Ko u priči. Linolada Nougat Gold. Boja. Me podsjeća na Linoladu Gold. Ko? Ova boja. Ha. Da. Nisi mogla vjerovati da će ti to tvoj suprug raditi, a? Jel, ljube? Pa. Kaj? Pa dobro, mislim sam možda da ćeš pozvat nekakvu pomoć. Od tvojih prijatelja svojih. Misliš? Ops, sad sam ja skoro gurnula. Zašto bi ja zvao pomoć? Ne, kažem samo. Pitao si me, pa dao sam ti odgovor. Ne. Nema kod mene pomoći. Ja sam sve volim raditi. Hvala svakome, ali ono, kad ja sam mogu, to će sam i napraviti. Tako da ono... Sad moramo pustiti to da se upije. Da se ova smeđa malo dobro uštanca. I onda sutra, ako je... Poslije rebra odemo još da si ja kupim, da zapravo kupimo ovaj smeđe još ako ćeš onu lamperiju zatvarat. Kaj, snima to? Snim. Kaj je počela mucat? Da, počela sam mucati. Ništa, onda bomo za 35 nekaj kupili. Za roštilj. Dobro, nemoj, ovo roštiljat. I evo kolača opet udjelovan. Moram ono potrošiti, onaj kokos. Opet će mi ostati, neću ga cijelog moći potrošiti. To je 200 grama kokosa, ne mogu ga cijelog potrošiti. Ma možeš ti njega potrošiti.
možeš ti njega potrošiti, napraviš dva puta čupavce i da vidiš. Pa dobro, da, ne mogu odjedan put sad potrošiti u jednome. Pa da. To mislim. Znam da mogu potrošiti, potrošit ću ja njega, ali... Da. Kaj? Sada kad ovo počne smrdit. Sada kad samo kad krene se spravat. Da, sad kad to počne se isparavati, sad je to sve mokro. Sad kad to krene, bit će to veselje ti navješćuje. Veselje ti... Nije božićno vrijeme. Ujna je kupila traktora. Ujna je kupila traktora. Ujna je kupila traktora. Ujna je kupila mašinu. Kaj? Memorija ti se opet napunila. A, koliko je? Koliko meni piše s druge strane 58.31, a sad je 50.16.17.18. Koliko? Sad je 50.21, a 58.31 je. Ima do kraja? Da. Dobro, to ćemo riješiti sad upravo. Jer ja ne mogu više, morat će stati i to je to. Da. Dobro, ono vratit ću prefarbat, ovo ću još povuć da bude smeđa, ono vratit ću presvuć i ovo ću van kamere popraviti da se može, da je tu gotovo, da sobu počnemo zatvarat i gotovo. Dragi naši, eto još malo pa... A onda ja idem, ti ideš neke kuhat ili kaj. Napravit ću na brzaka salatu i ispeć meso i gotovo, to je to neko. Rekao sam da ćeš i tijesto, kaj ne? A, da rekao sam da, a budem vidjela šta ću sad. Да. No.
Dam. Ehe. Daj mi reci, aha, to je, a dobro, to mogu još i sutra malo popraviti, ali nek se suši. Dobro, eto ga. Dragi naši, bilo mi je drago, a mi se vidimo u sutrašnjem videu. Tako je. Pozdrav!